Sve je počelo na letu, u julu. I sve se činilo mnogo lepše i lakše. Ne bojim se zime. Ona služi tome da se zaželimo leta. Zato ću početi na vreme da se pripremam za ono što me čeka. Tog avgusta je već bila letnja škola na Rajcu. Ostalo je mnogo više od fotografija i sećanja. Stekli smo toliko novih znanja i iskustava. Ne želim da okrećem glavu od problema. Organizovaću susrete, škole i kampove. Mesta na kojima ćemo razgovarati, iznositi probleme i predlagati rešenja. Mesta gde ćemo jedni druge slušati i razumeti. To nam nedostaje. Kad smo te hladne zime očistili sneg, bilo je vreme za martovsku šetnju za Zorana. Šetnja je najmanje što ćemo uvek moći da uradimo za njega. Nošeni njegovom energijom, te godine obišli smo više od 40 gradova u Srbiji i borili se za bolji život mladih, učenika, studenata, mladih bračnih parova, mladih roditelja. Moja generacija mora da se bori za evropske vrednosti, za slobodu, da kaže šta nije u redu, da deca i bogatih i siromašnih imaju jednake šanse za školovanje, jednak tretman kod lekara, jednaku priliku za posao. Tražili smo od ovih koji se preporučuju i odlučuju o našoj generaciji da pokažu rezultate svog obrazovanja. Ako smo mi studirali, polagali i padali ispit, tražili uvek više za sebe, bolje i vrednije, isto to smo očekivali i od njih. Neću ćutati na stvari zbog kojih moja generacija više ne želi da živi u svojoj zemlji. Onda, kada se kradu i prodaju rešenja testova male mature, ili kada niko ne želi da snosi odgovornost za to. Mi smo generacija koja mora da se izbori sa tim. Uradili smo mnogo i to neće ostati samo na rečima. Ostaće onima koji dolaze posle nas. Naša vizija je okrenuta mladima u Srbiji. Mladi su budućnost. Zato zahtevamo veća prava, bolje obrazovanje i posao za sve. Naš zadatak je da pokažemo da znanje nema alternativu. Ne bojim se zime, jer znam da posle mene dolaze oni koji će takođe počistiti sneg. Ne bojim se onoga što dolazi, jer znam ko je sve uz mene.